Otvorio dušu, Miki Đuričić diskvalifikovan iz zadruge 4 nakon što je nasrnuo na Vladimira Tomovića, što je bio jedan od događaja koji su beležili dosadašnji tok ove sezone realitija. Miki je nekoliko puta govorio o tome što se desilo, sad je u jednoj emisiji još detaljnije objasnio šta se tačno događalo. On je rekao da je nasrnuo na Tomovića posle provokacije, da ga nije udario, već da je njega Tomović 3 puta udario u glavu dok su bili na zemlji. Ja sam njega samo ogrebao po licu i eto, to je bilo sve što se tiče tuče, rekao je Miki, koji priznaje da je pogrešio i da nije trebalo da nasrće na Tomovića. Posle napolju on se zaleteo na mene, tada smo pali u bojice, ali nije bitno. On je mene psovao, ja sam samo iznao svoj stav, imam prava na to, to nije bilo bilo šta. Rekao sam da je besmisleno praviti neke ustanove od 7 do 8 miliona evra dok narod gladuje. Ja mislim da se to kosi za svakom verom. To je besmisleno. Ja verujem u Boga, ali ne verujem u sve to, a on meni G koja koristi substanci i tako dalje, ispričao je Miki Đuričić.